Veliki pozdrav, drage moje škorpije, i dobrodošle na Zelda Tarot kanal. Danas radimo jedno kolektivno generalno čitanje za sve vas koji imate sunce, mesec ili podznak škorpija ili škorpion. Da. I ovo čitanje će biti vezano za april 2024. godine. Dakle, mesečno tarot čitanje, mesečni tarotskop, da vidimo šta je to škorpije na vašoj strani. Šta je to što dolazi, a vi ne vidite? Šta je to na što treba da obratite pažnju? Kakve su to prilike? Ponudice možda, je li tako? Radit ćemo ovo čitanje naravno i sa taroki simbolići, ali isto tako i sa astrodekom. Tako da imat ćemo dosta klarifikacija ovde. Dragi moji, uzmite samo ono što rezonuje, ono što ne rezonuje, odložite i pratite svoju intuiciju. Ovo čitanje radimo isključivo u zabavne svrhe. Ovo čitanje neće rezonovati sa svakim u vašem znaku, jer je generalno kolektivno YouTube čitanje. Tako da mi znate, uzmite samo ono što rezonuje, ono što ne rezonuje, odložite. I dragi moji, vi držite kormilo svog života i svojih akcija. Dakle, da li ćete nešto uraditi ili nećete uraditi, opet će proizvesti neku vrstu odziva prosto sa druge strane. Tako da razmislite mi i o tome. Ovako, ako se slažete da mi krenemo, i naravno ovo jeste za april 2024. ali ako u bilo kom trenutku dođete do ovog videa, budete privučeni ovim naslovom ili videom, da znate da je možda baš trenutak da tada ovo poslušate, jer vreme je fluidno, tako da, dragi moji, hajde mi da krenemo. Evo ovako, škorpije, april, mesec, da vidimo šta kaže tarot deck. Šta je to najdominantnije? Da vidimo, škorpije, april. Opa, interesantno, dragi moji. Da, refleksija, intuicija, prepuštanje, otpuštanje nekih energija, svega onoga što vam ne može koristiti u daljem razvoju i rastu. Tako da, refleksija, da napravite refleksiju na sve ono što ste do sada radili, na vaše akcije, na sve outpute vašeg rada, ali isto tako da obratite pažnju na svoju intuiciju, dragi moji. Da. Dobro, sada ćemo da uzmemo taroki simbolići i da krenemo sa čitanjem, je li tako? Da vidimo. Škorpije, april mesec. Da vidimo. Ovo ćemo i ovako. Hoho, sedam kupova, drage moje škorpije, vaša vodena energija. Moram vam reći, na početku meseca aprila, neki od vas, naravno, za koje ovo rezonuje, će imati dosta opcija. Kao da ćete imati dosta opcija, dosta resursa za razmišljanje, dosta nekih različitih puteva kako nešto uraditi. I ovde je ključ da vi se fokusirate. Jer kao da mi se čini da ćete ovde imati definitivno sa čime. Imat ćete pune ruke posla, imat ćete dosta neke vrste resursa. I ovdje je važno da se fokusirate na ono što želite da razvijate. Dakle, da napravite dobar plan šta ide prvo, drugo, treće i da se držite svog plana. Ali vidjet ćemo naravno i u klarifikaciji na što se ovdje sve to odnosi. Da vidimo dalje. Opa! Slavlje. Slavlje, ostvarenje želje, velika sreća, dakle progresija i sedmice u devetku, šta da vam kažem. Dižete vi ovdje meni čašu. Da. Neko slavlje, puno ljudi, možda budete pozvani ili vi pozivate, ali ovdje će biti neki povod za provod, to definitivno da mi znate. Dosta ljudi, bit će poziv. I ovdje se nešto slavi, nešto se proslavlja, emotivna energija, bit ćete mi emotivno angažovani ovdje, čak i ako je posao u pitanju ili nekretnine ili da slavite neki vaš veliki uspeh, ovdje definitivno ćete biti onako i emotivno angažovani, bit će vam to nekako emotivno jako blisko. Hajde da vidimo dalje šta ovdje imamo.
Opa, opa. Osmica kupova. Znači, sve ste mi u kupovima, u vodi. Ovo je neverovatno. Dragi moji, ovo je jedna energija koja govori o tome da vi otpuštate nešto što je prošlo. Vi otpuštate nešto što je bilo. I čini mi se ovde da, evo ja volim da vam i pokažem ovako, čini mi se da ovde nekako pronalazite neke svoje nove horizonte ovde. Definitivno. I okrećete se tome. Još niste sigurni kako će to izgledati, šta će to biti, ali ste sigurni da ono što je do sada bilo, da to nije vaša šoljica čaja i da se vi okrećete negde gde zaista vidite svoj prosperitet, gde vidite sebe, gde vidite svoje usavršavanje, gde vidite neku svoju sreću. Tako da, bravo, bravo, dragi moji. Hajde da vidimo dalje. Opa, neki strelac će ovde biti važan. Preokret, preokret, točak sreće ovde, prst sudbine, kako bih ja to nazvala isto tako. Ovde će nešto da se okrene u vašu korist. Ako je bilo neke stagnacije, ako ste ovde dugo, dugo čekali na nešto, definitivno univerzum ređa svoje kockice najbolje za vas. Tako da u mesecu aprilu ovde se konačno nešto pokreće u vašu korist, moguće da imate, pa eto, možda i veliku podršku nekog strelca ili se radi o nekom strelcu, ali točak sreće ovde definitivno na vašoj strani i tekako. Da vidimo dalje. Opa, paš kupova. Moguće da će neki od vas da dobiju izvinjenje od neke osobe koja je možda čak i godinama unazad bila vrlo nekorektna. Možda će neko konačno da shvati, hej, škorpija, odnosno škorpion, ja sam sada shvatila da samo na tebe mogu da računam. I pored svega što sam uradio, ti si ta koja je pokazala ljudskost, milost, blagost, nevjerovatno. Moguće zaista da se ovde neko izvini. Pazite, možda se to desiti verbalno, ali možda se desi i da neko samo spozna da je negde pogrešio, da je to bila jedna pogrešna procena, isto tako to da mi znate. S druge strane, moguće da imate i neku malu ponudicu ovde, sada da li je to nešto ćete vi prihvatiti ili ne, to vi najbolje znate, ali neka ponudica ovde postoji. A znate šta još mi ovde sada dolazi? Možda ćete vi strelcu nešto da ponudite, isto tako. Hajde vidimo dalje. Opa, mesec, mesečina ovde. Mesec ovde magli, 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 ali sve vaša vodena energija. Vi sada ovde plivate. Vi plivate u mesecu aprilu, škorpije, vi plivate u svojoj vodi, u svojoj energiji. Kao da ste vi preokrenuli igricu. Kao da ste vi namestili, e, sad ćete da igrate po mojim pravilima, sad ću ja da budem u okruženju koje meni najviše odgovara. E sada, u čemu se ovde radi? Imamo mesec, mesec ovde magli neke stvari i još uvek, makoliko ovde bilo sve iščišćeno, ostaje neki deo koji je zamagljen. Tako da je apsolutno na vama da vi otkrijete šta je to što je u nekoj senci, ali ono što je ovde dobro jeste što vama konačno isplivavaju neke stvari, neke istine iz prošlosti, nešto staro, nešto, znaćete vi o čemu se tu već radi. Izvući ćemo još jednu kartu ovde. Aha, konjanik pentakla. Vama dolazi nešto što vam je, što je bilo vaše već godinama, a nikako da dođe u vaše ruke. E, to vama dolazi. Ovdje imamo konjanika pentakla, najsporiji, ali najkonkretniji. Tako da, da mi to znate. Idemo dalje. Može? Kako, imate jako čitanje. Sada ćemo da klarifikujemo, dragi moji, da vidimo mi sedmica kupova. Kakve su to opcije? O čemu se ovdje radi? Da vidimo. Ohoho, ohoho, uf, šta je ovo? Kralj štapova. Možda se radi o nekom ovnu, možda je ovo vaš otac, muž, šef, partner, sin. Vi već znate o čemu se radi ovde. U svakom slučaju ovde imate kralja štapova. Preko koga vi zapravo dobijate sve ove opcije? Nekako je on tu umrežen vezano za ove opcije. Tako da, da li će ovde biti nekih konsultacija sa njim, da li će ovde on posredno ili neposredno biti uključen, to vi najbolje znate, ali preko njega,
možda je ovo i neka vrsta poklona, možda je ovo i neka vrsta nasledstva, vi znate o čemu se radi, ali kralj štapova, ova vatrena energija, neko je vrlo ovdje temperamentan, kao da ovo je bila jedna borba, ovo ništa nije išlo lako, to da mi znate, mislim vi to već i znate, ništa to nije išlo lako, ali čini mi se da ste vi ovdje definitivno pobedili. Hajde da vidimo mi devetka kupova. Da, devetka kupova i ovdje imamo devetku štapova, dragi moji. E, to je to. 9 na 9, vi ste se ovdje izmučili itekako. Dakle, ali moram vam kažem, nikada niste pomislili da pobegnete iz te situacije. Vi ste se lavovski ovdje borili. Vi ste se borili i protiv vetrenjača. Dakle, ovo je bilo jedno viteštvo sa vaše strane. E, baš zbog toga vi sada slavite to oslobođenje. Bravo. Idemo dalje. 8 kupova. Mm-hmm. 5 štapova. E, pa dragi moji, to je to. Ovdje je moguće da dođe do neke svađe, možda čak i sa nekom vagom. Kao da će ovdje neko da otkrije tu vašu veliki vaš uspjeh i nimalo neće biti drago toj osobi. Tako da ovdje definitivno dolazi do neke situacije onako da dolazite u kontakt. Ali, dragi moji, vi se ovdje zauzmite za sebe. Vi ste itekako izašli iz svoje komfort zone i baš tim izlaskom vi ste upravo napravili veliki uspjeh. Tako da ova 5 štapova za vas neće biti ništa sada nešto preterano. Vi ste ovdje pobedili, vi ovdje slavite, tako da ovdje je pravda na vašoj strani, definitivno. Da vidimo, opa, kraljica pentakla, pa to je to. Vi mi ulazite u stabilnost. Vi sa ovom vašom borbom ste došli do stabilnosti. Došli ste do nekog resursa. Da li je on materijalni, da li je ovo novac, da li su ovo nekretnine, da li je ovo neka druga vrsta stabilnosti, ali vi ovdje dolazite na svoj tron kraljice. Dakle, dragi moji, itekako točak sreće, sve to pokreće, ali uz veliku pomoć strelca ja ovdje vidim definitivno ste nekako ste konektovani sa tom energijom. Iskreno mislim da ste imali i krajem marta u tom čitanju isto dosta strelske energije, ali lepo, lepo ako imate nekoga da vam čuva leđa. Idemo sljedeće, znači paž kupova, da vidimo šta je tu. Paž kupova, paž pentakla, da, ovdje će nešto konkretno da bude. Neki, sada, opet kažemo, ovo može biti izvinjenje, pa biti neki poklon, a opet možete i da čujete da se neko za nešto pokajao. U bilo kojoj soluciji vi ste ovdje dobitni, za vas ovo dobre vesti. Tako da nešto konkretno vama ovdje dolazi, možda čak i od neke osobe, možda upravo ta osoba koja donosi poruku će biti u nekom zemljanom znaku. Hajde da vidimo mjesec. Škorpije, mnogo ste jake ovdje. Mjesec i 2 pentakla. Da, vi ne znate još koliko je potrebno da se uložite u neku situaciju. Kao vi ste nešto dobili, vi ste nešto osvojili i pobedili ste u tome, ali tek sad kreće igranka i tek sad će vam biti pune ruke posla. Da li će to biti neko opremanje, da li će ovdje biti neko ulaganje, ali ulaganje će se isplatiti jer ova 2 pentakla su povezana sa dugom, znate. To je definitivno veliki, veliki dobitak na vašoj strani ovdje. Veliki dobitak, ali kao da će vam to biti vrlo onako, bit će vam to i neko rasterećenje. Iako ćete vi zaista imati više posla, iako ćete zaista morati tu da zapnete, da nešto završite, bit ćete motivisani za to. Kao da to konačno radite za sebe. I da vidimo ovdje konjanik pentakla. Da vidimo. Aha, hermit. Da, čini mi se da mnogi od vas neće željeti da podele sa svima što se zapravo desilo. Kao da ćete jedan veliki deo te situacije zadržati za sebe. Jer upravo to što vama dolazi i što vam je došlo, vi ste to zaslužili i haha, od kad. Ali sada kada dođe
čini mi se da će neki od vas zaista da se odluče da to ne objave na sva zvona, nego da ćete onako smjerno da to zadržite, da li samo za sebe, da li u krugu samo nekih prijatelja, porodice, vi već znate, ali ovdje nekako ćete imati potrebu prosto da ne bude to na sva zvona, jer kao da ćete se tako osjećati mnogo, mnogo komfornije o svem ovome. Idemo dalje. Jeste li spremni? Hajde da vidimo. Kralj štapa, evo sedmica. Opa, kralj pentakla. Vi ovdje meni ulazite u beričet. Ulazite u beričet, ja bih rekla da se ovdje radi da li o nekom poslu, da li o nekom stabilnom partnerstvu ili o nekom resursu koji vi dobijate, ali dragi moj kralj pentakla, to nema šta da vam pričam, to se zna, to je beričet samo tako. Bravo! Škorpije, rekla bih da ste vi to zaslužili itekako, jer vi niste temperamentni, vi niste eksplozivni kao vatra. Vi ste voda. Vi svoju eksploziju čuvate da je upotrebite u pravom trenutku. A vatra to odmah onako kao da se nešto rasprši. Da vidimo, devet kupova i devet štapova. Opala! Nešto novo vama ovdje dolazi. Pogledajte, ovo je as štapova, nov uzbudljiv početak. I sada, da li je ovo emotivno ili je ovo za vas novi početak, životni početak, kućevni početak, poslovni. Vi već znate o čemu se ovdje radi, ali prilika će ovdje biti. Prilika će ovdje biti, ja bih rekla da vi planirate i da proslavite taj novi početak itekako, jer drage moje škorpije, škorpioni, zaslužili ste. Zaslužili ste, bilo je ovdje borbe, kao da je neko bio strašno nekorektan prema vama, a vi ste ipak okrenuli drugi obraz, vi ste bili nekako iznad toga. Vaša energija, vaš unutrašnji čovjek, vaše unutrašnje biće je bilo toliko dobro da je dobro pobedilo sve ovo. Ovo je nevjerojatno. Zaista, opet kažem, ovo neće rezonovati sa svima. Uzmite samo ono što rezonuje i naravno, Škorpije, pišite mi odakle se slušamo i gledamo u komentarima da mogu da vas pozdravim. I svi vi koji ste prvi put na Zelda Tarot kanalu, dobrodošli. Nadam se da će vam biti korisno, da će vas motivisati i pišite kako je to prvo iskustvo slušati Zeldu. Idemo dalje. Petica štapova. Da vidimo. Neko se vama javlja iz prošlosti. E, to je to. Možda se neko nije javljao dugo, dugo i sada kada su shvatili da ste vi napredovali, da ste vi nešto uspjeli, sada oni hoće da se jave i da uzmu komad svog kolača. Ovo mogu biti stari prijatelji, stare ljubavi, može biti neko iz vaše porodice, sestra, brat, ali ovdje kao da je neko onako nanjušio da ovdje ima nešto iza njih, iako se oni uopšte ovdje nisu angažovali ni malo, ali su i tekako spremni da uzmu deo kolača, tako da ovdje će biti definitivno neka situacija da oni traže nešto svoje. E sada, ja bih rekla da će ovdje karma definitivno da uradi sve što treba da uradi, ali držite mi se, Škorpije. Držite mi se, jer ovdje će biti ispravno. Ispravno sve, svakom po zasluzi i onoliko koliko treba. Ali samo nemojte vi da se previše emotivno angažujete u to. Nemojte da se frustrirate, nemojte da se nervirate. Samo konkretno, činjenično i onako kako treba. Kosmički ispravno. Idemo mi dalje. Kraljica pentakla i ovdje imamo... ovdje imamo točak sreće, pa da, petica mačeva, čini mi se da vam je također u martu ovo izašlo. Ovdje vi sami se borite protiv svih. Vi ste se sami borili i sami ste se izborili. Kao da je ovdje bilo prostora da se uključi još neko, da pomogne, ali svi su okrenuli leđa i u tom trenutku vi ste mogli ili da odustanete od borbe ili da preuzmete liderstvo. Vi ste preuzeli liderstvo i vi ste izvojevali bitku, dragi moji. Zato ste vi u energiji kraljice itekako. Tako da, tako se i ponašajte, dragi moji. Idemo dalje. Šta ovdje imamo?
Opa, pop, pop, pop. Da vidimo što se ovo izokrenulo. Sekundica, da imamo da ćemo to naći. E, ovako. Sad ćemo da promešamo još jednom. Dakle, paž kupova i paž pentakla. Da vidimo, da vidimo. Da vidimo. Aha, cara ovdje imate. E, moguće da ovdje neka starija osoba baš shvatila konačno ko ste, šta ste, koliko ste vrijedni i koliko ste pomogli kada niko nije. E, to je to što se ovdje dešava. Ja bih rekla da se radi o pokajanju, ali opet vi najbolje znate šta je u vašoj situaciji. Da vidimo mjesec i ove pune ruke posla. Aha, četiri pentakla, pa to je to, sticanje. Vi ćete ovdje, vi niste ni svjesni zapravo koliko vi imate kvalitet i koliko vi možete da unapredite sve to što ste dobili ovom velikom bitkom. Tako da ovdje vi ulazite u energiju sticanja i vi ćete imati još više nego što ste inicijalno dobili. To da mi znate, jer vi privlačite prosto energetski sve to do vas, sve te resurse, a i trudite se itekako. Idemo dalje. Da vidimo Hermit i imamo ovdje konjanika pentakla. Da vidimo šta će tu da bude. Aha, osmica mačeva. Osmica mačeva, da, ja bih rekla ovako. Da ste vi konačno skinuli ovaj povez sa svojih očiju, da ste vi konačno progledali, ja bih to rekla ovdje. Ako slučajno niste, obavezno to uradite. Jer ovdje je jako, jako važno da progledate i da sagledate stvari na pravi način, dragi moji. Jer to je moguće upravo ovdje kada se vi budete osamili, da vi dođete do nekih istina. Tako da možda baš iz tog razloga to povlačenje, to što nećete želiti da podelite baš sve sa okolinom, to će vam skinuti ovaj povez sa očiju i konačno ćete vi progledati i vidjeti i to sve, jer dosta ste vi progledali u ovom periodu, to moram da vam kažem, ali kao da je ostalo još nešto što niste onako totalno sigurni, ali čini mi se da ćete vi to da vidite i te kako. E sada, da izvučemo još dve odavde. Da vidimo na što posebno da obratite pažnju kada je april u pitanju. Da vidimo. Evolucija vaša, strpljenje i neka vrsta onako ujednačavanja, kao kada govorimo o ujednačavanju vremenskih linija. Znate ono kada se sve nekako sklopi kako treba. To je ovdje poruka za vas i to je ono što se ovdje dešava. I isto tako s druge strane negovanje odnosa i ono što sam već rekla, patience, jako, jako je važno da budete strpljivi ovdje itekako, dragi moji. I da vidimo dalje, opa, osma kuća, ja transformišem. Pa da, vi ste ovdje došli u transformaciju, vi se transformišete itekako i to već, ja bih rekla da je vaša transformacija počela čak i u martu mjesecu, to da mi znate. Da, ovo je jedna kuća koja govori o životnim enigmama i transformaciji. Sve ono što je nekako zatrpano, sve ono što je sakriveno. E pa upravo to je to što će ovdje da izađe na videlo. Isto tako rekla bih da se ovdje radi i o nekim informacijama koje su vezane za novac, nekretnine, nasljeđe, investiranja isto tako. I rekla bih zaista da se ovdje radi i o jednoj situaciji gdje ćete vi prebroditi vaše strahove. Dakle, vi se ovdje suočavate, vi se ovdje transformišete. Dragi moji, kakvo čitanje imate, čovječ. Hajde da uzmemo jednu za ljubav. Da vidimo šta kaže ovdje. E pa, dragi moji, što se tiče ljubavi,
Ovdje se radi o nekoj istini, dragi moji, o nekoj istini itekako. I rekla bih također da ovdje imamo, dragi moji, i jednu situaciju sa komunikacijom. Dakle, ovdje će biti proboj u komunikaciji. Ako nije bilo dobre komunikacije na emotivnom planu, čini mi se da će ovdje itekako da se to poboljša. I ovdje postoji prilika. E sada, da li je to na vašoj strani ili na strani vašeg partnera, ali ovdje će biti prilika, nekome će biti pružena prilika. Da li će taj neko to da prihvati ili ne, to je sad već pitanje, ali ovdje kao da će neka istina konačno da se probije, to mogu da vam kažem. Hajde da vidimo još jednu. Desetka štapova. Da, što se ljubavi tiče, kao da će veliki teret da vam padne s leđa. Na šta god se to odnosilo, ali ako je bilo nešto teško, ako nije išlo, kao da konačno doživljavate ovdje oslobođenje, i to bih rekla možda baš ovom prilikom, ovim probojem, ovom novom komunikacijom. Naravno, vi pišite u komentarima kako ovo rezonuje sa vama. I da vidimo za posao, karijeru, novac, da vidimo šta je tu na vašoj strani. Opala, sedmica pentakla, e pa to je to, potrebno je još da se ovdje ulaže, potrebno je vremena, možda da se nešto dodatno uredi, sredi, kao da, da vaše bogatstvo u tom zemljanom smislu zavisi od ponovnog ulaganja, kao da zaista morate da uložite u to neko drvo, da ga zalivate kako bi ono dalo plodove, ali bitno je da vi drvo posjedujete, znate. Problem bi bio da drveta nema. Da vidimo još jednu. Aha, pravda. E pa to je to. Ako imate neke postupke, neka dokumentacija, ako je zaista vezano za pravo, pravosuđe, rekla bih da će ovdje pravda biti zadovoljena. Neki ekvilibrium se ovdje dešava, strpljenje je potrebno. Strpljenje i tekako, ali ovdje pravda, dragi moji, na vašoj strani. Naravno, uzmite ovo kako rezonuje, opet kažem, neće rezonovati sa svakim u vašem znaku. I uzela bih još jednu odavde kao generalnu poruku. Da vidimo. Opa, opet strelac. Točak sreće, pa neko to od ozgo gleda. Točak sreće opet ubrzava neke stvari. Definitivno mjesec april će biti u znaku ove strelske energije, ove jake energije, vatrene energije. Možda ćete i vi zapravo da uđete u tu neku strelsku energiju, da onako budete dosta energični nego što ste bili, da budete dosta okretni, da završavate stvari. Možda imate posla sa strancima ili inostranstvom ili zaista sa nekim strelcem, ali ovdje glavna energija govori o točku sreće, dakle pokreću se stvari, razvija se neko klupko konačno, tako da... Drage moje škorpije i škorpioni, jako, jako intenzivan mjesec pred vama. To je ono što mogu da vam kažem. E pa, dragi moji, ja se nadam da se ovo vama dopalo, da je nekome bilo korisno, da je nekome pomoglo, da ste postali motivisani, bar za neke eto, prve korake koje možete da učinite ka svojoj manifestaciji. Naravno, ne zaboravite da se subscribe-ujete na Zelda Tarot kanal klikom na dugmence subscribe i da zapratite, naravno, Zelda Tarot kanal, jer ćete tako dobijati informacije o svim novim video snimcima. I naravno, za sve vas koji se možda niste pronašli u ovom čitanju, pogledajte video za svoj podznak mjesec, Veneru ili Marsa u kom su znaku, pa možda eto baš tamo bude nešto korisno i nešto što će vas motivisati ka vašim akcijama koje će vas dovesti do vaše manifestacije. Dragi moji, ja vas puno, puno pozdravljam. Budite mi jaki, budite mi snažni. Zaista, škorpije, ovo je jedno čitanje onako, baš borbeno. Ali ovdje, eto, ono što mogu da vam kažem, energetski vidim zaista da se pokreću neke stvari, kao da se to klupko konačno odmotava, tako da, eto, želim vam svu sreću, želim vam da budete hrabri, želim vam da budete radosni, da uživate u aprilu, da uživate u svakom danu, da budete zahvalni. I, dragi moji, budite mi kosmički ispravni. A mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Veliki pozdrav, vaša Zelda.